I pozdrav svima ljudi, ja sam Komši. U današnjem videu ćemo da radimo CSS Battle. Znači šta je CSS Battle? Znači cilj je da, znači sad ću doći u neki CSS Battle, sad ćemo vidjeti na primjer ovaj. Znači cilj, na primjer evo ovdje dobijemo kod i ovdje dobijemo target, znači šta treba da napravimo pomoću HTML i CSS-a. I ovdje je naravno znači naš editor. I ovdje se displayuje kod, znači ovdje piše output ovdje, tako da ovo je nešto što ću da probam, tako da ajmo da počnemo. Znači kad smo već krenuli na ovaj challenge, sad ćemo i da ga završimo. Znači šta ćemo da radimo, znači prva stvar koju hoću da uradim jeste da selektujem body i da promenim boju. Znači promenit ću boju u ovu, tako da se poklapa. Imam ovaj div, jako sam loš u imenovanju divova, tako da nemojte da mi zamerite. Šta ćemo sad uradimo, znači prvo ćemo napraviti taj, pa ćemo napraviti ovo ovdje, pa ćemo napraviti znači ovo celo, znači samo u jako malom line of code, kako bi se to reklo. Što ćemo sad uradimo, sad ćemo da nazovemo ovo, nazvat ćemo ga samo main box, drugačije ne znam kako da ga nazovem. I što ćemo da uradimo, sad ćemo samo da dodamo tačku da bi ovo funkcionisalo, ne tu. Znači dodamo tačku ovdje, dodamo display grid, place items, center, tako da se centrira. Znači koristit ćemo grid sistem za to, možemo da koristimo i flex sistem, ali flex sistem volim više da koristim kada hoću da alignujem iteme da budu skroz na centru, znači otprilike ovdje negdje, a to nam za sad ne treba. Šta zatim radimo? Zatim ćemo da zadržimo mu boju koju ovo već ima i uradit ćemo nešto što vidimo, znači transform translate y minus 10 piksela, znači evo da ide ovako. I želim, vidim da li se, vidim ne poklapa se baš width, probat ćemo 80, to, nisam siguran, 85, da imamo da je sad, stil se sad poklapa. Ne znam, 87. Ako se ne poklapa, sredit ćemo to naravno. Sad kako ćemo da sredimo ovaj ostatak, znači da ne bi morali da pravimo sad 1000 ovih linija i tako se stvari da bi se to uklopilo. Koristit ćemo samo box shadow koji je jako lagana opcija. 0 piksela, 0 piksela, ovdje imamo 40 piksela, to je malo previše, nije 30. Evo ovo mi zvuči kao dobra opcija. Pa tu smo negdje, mogli bi reći to. Samo da napravimo da bude veći vid. Pa evo tu smo bukvalno, fali, mislim da to još malo fali da se izmeni, to je to. Idemo 0 piksela, 0 piksela, 0 piksela, onda pošto je ovo 30, onda će biti 60 piksela. Tako se to računa. Sad dobijemo ovo, da se ništa ne vidi, zato što smo stavili boju koju smo stavili za platinsku boju. Onda idemo 0 piksela, 0 piksela, 90 piksela i dodamo ovu boju. I evo sad kako to izgleda, sad ćemo samo da stavimo ovo. I evo kako sad to izgleda, znači taj deo smo skoro pa i rešili. Sad jedini problem kako ja vidim tu, zašto je ovo malo šire, tako da je, evo da li je to 90 i treba nam samo height još malo, znači malo bouncy, 125, sad treba manjiti, 22, 122, evo ga.
Znači ovaj deo smo rešili. Sad nam... Šta nam sada ostaje? Šta sad treba da uradimo? Sad treba da napravimo ovaj stup ovde. Znači ovaj ovde stup, pa ćemo da napravimo. Napravit ćemo klasu za njega. Sad ćemo ga stup. Drugačije ne znam kako da ga nazovem. Sad ćemo da idemo sa bitnom. Vid ćemo da stavimo prilike koji smo vid stavili na svaki ovaj. Stavit ćemo 30 piksela. Height. Height je jako sad velik. Reći ćemo da li je 500 piksela. Ok, background color će da bude ovaj. I sad sve što treba da uradim mjesto uradimo position relative top minus 150. Evo. I sad mi je ostalo još onaj jedan. Sad mi je ostalo još onaj, još ovaj dole ovdje. Tako da njega ćemo da nazovemo donji stup. I sad idemo ovdje. Idemo vid. Ovdje će vid. Čekaj, da vidim da je ovdje height 30 piksela. A vid je ovdje 100 piksela. Otprilike ne mogu se tačno utvrdim. Background color je ovaj ovdje. Samo da vidim gdje se to nalazi. Stavit ćemo position relative. Da vidimo tačno gdje se nalazi 150 minus minus 100 minus 200 minus 400. Evo ga, on je bio malo niže. Sada čekam da ga nađemo. Evo ga ovdje. Mi ćemo samo da pratimo pomoću ovoga. Minus 390. Evo ga, potrefili smo ga. Tačno sad samo treba da potrefimo ovo 292 290 287 285 280 278. Da, ovo je malo manje. Kako ja vidim, ovo treba da ide iza. Tako da z indeks minus 1. I sad samo treba da sredimo to je 275, nije 270, evo ga, 270. I tu završamo sa challengeom, ajmo da submitujemo, znači kako vidimo ovo je sve isto. I evo, znači 100% i padaju konfete, naravno. Tako da eto, to je to stiče ovoga, nadam se da vam se svidio, znači ovaj CSS Battle Challenge. Ako želite još, znači subscribe na kanal i ja sam komšija i pozdrav!